može popet gore? Bez problema. Ja pitam popet, a to jugo. Jebem ti grč. Pa će biti još koja limuzina jedno. Ne vjerujem, teško. Koja limuzina, ljudi moji, gledaj ovo. Ljudi moji, ptice su mi se posrale na štapove. Gledajte ovo. Jebem, šta ti si nije? Ptice su mi se posrale po jebenim štapovima, ja ne mogu vjerovati. Čekaj da pokažemo ljudima kako ćemo ovo voziti. Čekaj da ključić ugledam. Ajde ti otvor meni. Vidi ova automatska vrata ljudi. Te pretrži. Ne vrata, ovo pretrži. To. Gledajte se ovo. Evo ti, baš sam primio govna. Govna sam primio, Mato. Dolje ići, Mato, valjda. Mi ćemo tu dolje ići. Ko si ti budala, ja ne mogu vjerovati. Aj, gas! Neću. Ajde još. Možemo tamo. O, vide. Ispade mi mobitel. Mobitel, a? Da. Jel je? Je. Nema veze. Ajde, ruka me boli, bog te. Da ga ne bi ja razbio. Jebote, krtiš. Jel, hoće skretak ovo. Nekako ću ga staviti da imamo hlade za njega. A po mogućnosti da ne završimo u ribnjaku. Gledajte ovo. Lagano. A, dobro, nije mobitel. Au. Pale su mi ove baterije za kameru. Šta je? Hajde, unlock. Vidi, ovo nema zajebanci, ključ. Ćemo se ležiti na ovome, ne da mi se na stolici biti. I meni. Ovo je moje. Da vidimo je li ima kakva zmica unutra. Au, evo ti, samo od banane. Dobro, sve tu full. To je to. Evo i tu bojle. Evo ih. Izbliza. Hoćeš da ja hranu napravim, a? Može, ja ću se pobiti za bojle. Aj, može. Hoćemo ovo i moje napraviti. Samo nemoj da ovo odlazi. Ako ostane tu. Ovu moju hranu ćemo, a? Magic. A? Hoćemo to stavljati ili ne treba? Evo ovako. Voda, a? Prvo. Ujebem ti žabe. Puno vode, a? Malo previše. A dobro, moja je hrana pa je dobro. Šalim se. Ne znam zašto način smo radili. Nisam već je bila. Znači stavljamo hranu. Mislim da sam malo previše ovoga, nema veze. Ja sam platio. Ljudima se može se. Brate mili, ja ću ovo sve stavljati, ribe će se ispovraćat kad dođu. Da. Mato, aj stavi još hrane. Stavi još hrane. Da onako ruku da vidim. Dobro je to tako. Mato, tek sam sad počeo mjesit, gledaj koliko je. Stavi još malo. Šta još od toga? Ovo je voda. Gle. Voda. Ne puno, malo. To ti je dosta. Pa je, pa kažem. To je dosta. Eto ljudi, sad vidite kako se radi. Nije mama rodila pičku. Pere se u ribnjaku. I sad aligator. Sad aligator iziđe. Pa da. Nije mama rodila. Nike, hlače, AZ.
Znači boiled banana, peleti jagoda i ovdje tuna, losos, to sam još probao staviti tu neku boju od toga i PVA vrećica i hoće to grist. Olovo 50 grama, vidi. Ne. Ujebu. Opa. Dobar. Bravo. Da vam pokažem kako ovo ide. Znači stavite ovako. Tu. Znači sad tu stoji. I znači ovako. I sad znači kad povuče riba, to pišti. I to je to. Evo da se vidi. Tu je Matino. Ide još jedan. Neš više ovih dubinaca. Hoću, ja nisam pripravo. Još jedan sad baca čep. Jer što da ne? Ili tako, Mato? To, a ja mislio riba, bog te mazo. Rekao ode mi štap. Sad neka ribetina došla kad ovo drek. I da, i Luis nam je došao. Gdje si Luis? Ne upeca Luis zmiju. Tu je katemom došao. Da se može se. I to si izgubio. Ispada. Moj Luis. Gle ga. Mamu mu jebem, ja mislio Amor. Što je lijep, Luis? Možeš ga skidat? Pa ti njih voliš. Pa. Ja ako ti zmiju izvučem, ja trčim kući. Ako zmiju izvučem, trčim kući. Opa. Opa. Koji sam ja retarde. Imam nešto. Jesam rekao da je veliko, Luis? Veliko, 20 grama. I opet mi čep puko. Evo da vidite, ljudi. Babuška. Nemoj da si trgnila, da me ubodeš, mamu ću ti jebat. Kako je retardiran, Opa. Aj, jebem ti mater. Luis. Evo da vidite šta ima. Luis. Idi vidi je li ima kanta. Mala. Ajde. Pa je, majke. A gdje je tvoja? Ma evo vratio je Luis, ali bila je ko 3 te. Vratio je. Pa da. Hoćemo ga vratiti ili? Što je velika. Ili ima šta? Luisinho. Inače Luis nam je zadužen za skidanje, jel da Luis? Ne baš. O jebote. Luis. Už doći tu. 39% mi GoPro. Imaš tam na tvojom, nije. Vano pravo. Ajmo, spremaj. Još ga jednom moram s parom, znaš kako sam ga očistio. Bio crn. Pa ti da ne završimo mi u ribnjaku. I kad je rikverc tamo. U pizdi materna. Pa da. Ja ću ti reći kad ne može. Može, dobar, još. Pip. Podere truizda. Nemoj mi tako. Na sebe vidim treba. Sad pun gas. Ode mi mobil. Ne tu!
vode me